Ja bih na početku pre svega da pozdravim sve prisutne, da pozdravim i oni koji u ovom trenutku nisu ovde, a jesu deca Pirota i jesu ljudi koji se bave decom na Pirotu. Na početku bih pomenula i ljude koji su zaslužni što smo mi danas ovde i što Dečija nedelja danas izgleda ovako. Pre nekih 20-ta godina Prijatelji dece su oformili ovu organizaciju, tačnije 95. godine i na čelu te organizacije bila je gospođa Ljiljana Zlatković, koja i danas prati šta mi ovde radimo i kako u stvari organizujemo Dečiju nedelju. Tada je to bila opštinska organizacija i drago mi je da je ova organizacija uspela da ostvari saradnju, da zadrži saradnju i da unapredi saradnju sa lokalnom samoupravom i da sve institucije u gradu koje se bave decom na bilo koji način, svi ljudi dobra srca koji razumeju decu i dečije potrebe učestvuju u organizaciji ove nedelje. Ali moram da napomenem da nije ovo samo ova Dečija nedelja, već da mi o deci brinemo 52 nedelje u godini, odnosno pokušavamo da im unapredimo život, da im prosto učinimo odrastanje zanimljivijim, boljim i da ih negde postaknemo i damo podršku da budu bolji ljudi. Jer i mi smo nekad bili deca, je li tako, i mi smo nekad možda radili sve ono što vi danas radite, ali smo imali roditelje koji su brinuli o nama, nastavnike koji su bili uz nas, lokalnu samoupravu tadašnju, i zato sada sedimo ovde, pa se obraćamo vama, trudeći se da sve ono što smo tada naučili damo vama da vi budete sutra zadovoljni, pre svega s ovom, zdravi i srećni. Dečija nedelja postoji upravo i zbog postojanja Konvencije o dečijim pravima. Konvencija o dečijim pravima negde obavezuje nas odrasle da brinemo o vama, ali nam pruža i to zadovoljstvo da sa vama rastemo, pa ne samo da vi učite od nas, nego negde mi učimo i od vas. I ponekad i mi ovaj pogrešimo, pa ste vi tu da nas negde ispravite, ali zato nam darujete osmeh, darujete nam igru. I ono što jeste važno, to je da sve više i sve zadovoljnije učestvujete u realizaciji aktivnosti kada je u pitanju Dečije nedelje. Moram da napomenem da su sve institucije u gradu napravile svoje programe u okviru svojih institucija, ali takođe su učestvovale i u sačinjavanju ovog programa Dečije nedelje na nivou opštine. Važno je da napomenem da veći broj nevladinih organizacija, organizacija koje se na bilo koji način bave decom, uzimaju učešće, odnosno pridružuju se ovoj Dečijoj nedelji da bi ona bila što bolje obeležena i da bi vama dali što više prostora. Moram da se zahvalim i medijima koji su sve vreme uz nas i koji u stvari pokušavaju da vas, decu, pre svega negde prikažu na što bolji način i da budete u stvari primer drugarima kako treba da se vlada i šta u stvari biti deca. Mislim da je sva sreća da ste sada deca Pirota, da uživate u Dečijoj nedelji. Nadamo se da ćete u narednom nekom periodu, kada budete želeli da se bavite nekim stvarima u životu koje vas sada možda zanimaju, dati maksimum za decu na koju ćete vi uticati. Ja bih se zahvalila svima prisutnima i ono što bih poželjela da svi uživamo u ovoj nedelji i da ako imamo neke ideje ih zabeležimo, pa da naravno nedelja bude još bolje. Jer svake godine bude to još bolje.